Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo jedan veoma zanimljiv zadatak koji se javlja na testovima inteligencije. U ovom zadatku imate 5 slika i samo jedna od ovih slika je uljez. Dobro, razmislite dobro, pogledajte koju ćete sliku da izbacite i rešenje napišite u komentarima ispod ovog videa, a u opisu ovog videa se nalazi rešenje ovog zadatka kao i objašnjenje kako smo došli do tog rešenja. Sad, ko želi, može da ostane još malo u ovom videu, još neki 10-15 sekundi, gde ću vam objasniti kako može da se dođe do rešenja, koji je postupak za nalaženje rešenja, odnosno kako možemo da vidimo šta je ovde zapravo uljez. Pazite sada. Ovde zapravo imamo situaciju da imamo neke slike koje su iste, osim toga što se dešava inverzija objekata na tim slikama, znači nešto što bude malo na jednoj slici, na drugoj slici postane veliko i obrnuto što je bilo veliko na drugoj slici postaje malo. Pogledajte ove slike B i D. Kod ove slike B gore na vrhu imate veliki krug, a kod D je taj isti krug mali. Onda imate ovako ukoso kod slike B2 mala kruga, a kad se obrne to, zapravo kod slike D su dva velika kruga i na kraju imamo dva horizontalna velika kruga kod B, a oni su kod D dva horizontalna mala kruga i tako dalje, tako dalje. Slično radimo i sa ovim ostalim slikama. Ajmo da pronađemo uljeza koji ne odgovara ovome da ima svog parnjaka, da ima taj invers, da mali krugovi postaju veliki, da veliki postaju mali. Napišite rešenje u komentarima, vidimo se uskoro, pozdrav!